Stižu nove investicije na zapad Srbije, svi imamo razloga za zadovoljstvo. Predsednik Aleksandar Vučić danas je obradovao čitavu zemlju najavom novih ulaganja od strane nemačke kompanije u našu zemlju. Ovog puta naročitog razloga za zadovoljstvo su imali Valjevci, u čiji grad dolaze dve nemačke fabrike, o čemu je govorio predsednik Vučić u svojoj objavi na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Danas sam posebno srećen što mogu da vas obavestim. Godinama smo se borili da dovedemo investitore u Valjevo i ovo je divna vest, pre svega za Valjevce. Od izgradnje brze saobraćajnice Lajkovac-Valjevo, koju ćemo gledati da ubrzamo njen završetak, prvi put smo uspeli i položit ćemo tokom leta kamen temeljac za izgradnju fantastične nemačke fabrike za više od 500 zaposlenih. A zatim još jedna bolja vest. Pregovarali smo godinama da još jedna nemačka fabrika dođe u Valjevo. Time bi Valjevo rešilo sve svoje probleme, bilo bi novca u lokalnoj samoupravi za lokalne puteve, kanalizaciju, svakako završavamo. Počinje nova vera i nov vek za naše Valjevo, Valjevci, čestitam.